opšta javnost je upoznat sa činjenicom da je predato 515.000 potpisa, da je naime poslanička grupa Jedinih regiona Srbije predala preko 500.000 potpisa za decentralizaciju i predloge za izmenu pet pratećih zakona uvezani sa tom inicijativom. Ono što je za Niš više nego značajno jeste da su građani Niša prepoznali i podržali ovu inicijativu. Podatak Ujedinjenih regiona Srbije i Narodne partije da je negde oko 54.000 građana Niša predalo, odnosno potpisalo tu inicijativu. I ova konferencija za štampu je faktički jedna zahvalnost građanima Niša i onim ljudima koji su učestvovali u tome. I to mogu da kažem u ime i Narodne partije i svih ovih koalicionih partnera koji su pokazali i upornost, profesionalnost, ali prvenstveno se zahvaljujemo građanima Niša koji su uzeli jedno aktivno učešće i to nas razlikuje od drugih političkih opcija u smislu da smo stekli poverenje građana i da ćemo sve unapreda sa njima da dogovaramo. Faktički da građanin bude aktivni učesnik političkih događanja u ovome gradu. Jedna činjenica je nesporna, da pored predsednika države, pored izbora gradonačelnika, Ujedinjeni regioni i Narodna partija se više nego zdušno zalažu da je izbor i odbornika, znači da je taj zakon o izboru odbornika takođe bude takav na taj način da se izbiraju neposredno lice. Svako od nas zna koliko vredi. U Beogradu možete sa velikim novcem da promenite mnogo. U Nišu se zna kakve biografije iza koga stoje, kakav moralni kredibilitet. I smatramo da ćemo u budućnosti, u svakom slučaju, da učinimo mnogo više za ovaj grad.